Ja se radujem. Ja sam tu za ovo. Ajmo, Vodan. Hoće laž biti, ja? Gdje je Marina? Žijeka, včera znamo Denikova vezu. Čovjek nisam valjda na srđu. Jesi na Benu. Slikaj! Ej, jebo. Drugi dan, pa nemoj taj pokvareni baš. Samo malo! Snima, nek se okrenu, krenite se malo ovamo kad vam Ajde šuti, dobro će se jaći. Tu, joj, samo domaći. A mi završimo! A imaju 3 peva. Imaju završeno. Zašto čuti? O, nastavi. Može i za nas, kaj. Jasnicu, pogledaj kako se uplaći. Ajde, što zlato, malo. Evo